30. Verovanja na Petrov dan. Izvor portal Koreni, 12. jul 2018. preuzeo Mirsad Dlakić. Praznik posvećen svetim apostolima Petru i Pavlu, u narodu poznat kao Petrov dan, slavi se 12. jula. Na taj dan završava se i veliki Petrovski post. Sveti apostol Petar bio je jedan od najvećih propovednika hrišćanstva. Veruje se da je samo nakon jedne besede u Jerusalimu uspeo da provede 3000 ljudi u hrišćanstvo. Veruje se da je njegova iseliteljska moć bila toliko jaka da je od teških bolesti lečio i one koje bi samo prešli preko njegove senke. Stradao je kao žrtva spletke Simona Volha, koji ga je bacio u nemilost cara Nerona. Pogubljen je tako što je razapet na krst. Za Petrov dan se vezuju mnogi narodni običaji. Tokom ovih julskih dana može vam se ostvariti svaka želja. Jedna od njih je da uoči Petrov dana najstariji ukućanin ubere po jedan cvet Petrovca za svakog u kući. Svaki cvet nameni po jednom ukućanu, te ih pobode u zemlju na mesto gde ih niko neće dirati. Na sam dan praznika, u ranu zoru, dok još niko nije ustao, domaćin odlazi da pogleda cvetove, čiji cvet stoji pravo, bit će zdrav. Kome je klonuo, bit će bolešljiv, a ako je nekome uvenuo, taj će umreti. Ako ste ljubitelji jabuka, na Petrov dan treba da ih jedete, ali nikako ne smete da ih sečete nožem, već samo da ih grizete. Postoji verovanje da na ovaj dan Sveti Petar deli jabuke deci na onom svetu, pa ovo voće danas simbolizuje slast i mir među ljudima. U Vojvodini postoji verovanje da onaj ko se na Petrov dan gađa jabukama ili ih udara jednu u drugu, priziva vremenske nepogode. Na Petrov dan domaćice prave petrovdanski kolač sa jabukama, poznat kao Petrovača. U spravljanju ovog kolača treba da učestvuju i deca. Osobe rođene u ovom mesecu posebno su sklone dobrim delima. Stari običaj je i da se na ovaj dan pale lile i odsušene kore, breze ili trešnje, čime se priziva dobro zdravlje stoke i ljudi. Veruje se da Sveti Petar drži ključeve od raja i da je postavio kovača na mesec da ga okuje i sačuva za ljude. Nebeska slama, mlečni put i nebeski krst, sazvežđe labuda, pripadaju njemu. Na ovaj praznik ne ide se u polje i ne počinju teški poljoprivredni radovi, a naročito se ne uprežu konji u kola.